folk zvezda Svetlana Ceca Ražnatović nastupit će za Srpsku novu godinu u Nišu. Kakvu poruku ovim vlast šalje o tome kakvu kulturu želi da promoviše? Neka su od pitanja koje postavljamo profesoru Nikoli Božiloviću, sociologu kulture na Filozofskom fakultetu u Nišu. Profesore Božiloviću, pre svega, dobrodošli. Prema vašem mišljenju, kakva poruka se šalje ovakvim koncertima koje organizuje država ili lokalna vlast? Pa znate, zavisno od tipa publike koji će gledati ili ne gledati Cecu. Za one za koje je Ceca prihvatljiva, to je sigurno vrhunski događaj. Za ove druge, bojim se da nije. Ali to je, mislim, sasvim normalno kod kulturnih događaja, pa i ovog kakav je ovakav danas. Što se same Cece tiče, tu ona je toliko prisutna u javnosti. Bilo na televiziji, bilo u drugim medijima, bilo u kolokvijalnim nekim časkanjima, razgovorima i tako dalje, tako da tu možda se napravi jedna naučna disciplina koja bi se zvala recimo cecologija. Što se mene tiče, ja sam dosta indiferentan prema njenoj muzici, prema njenom pevanju, tako da ovom prilikom ne želim da budem ni cecofil, što nisam, ali ni cecofob. Prema tome, ajde da je stavim u nekakav okvir novogodišnjih dešavanja kakva je Srpska nova godina, mislim da Ceca baš kao kalibar odgovara tom prazniku. E sad, problem je u nečem drugom, ne samo u pevačici, nego u atmosferi koja, kulturnoj atmosferi koja se stvara oko nje. Dosta je poznat taj milje kulturni koji se kreće oko nje, njena muzika koja je ovakva i ovakva, nećemo je ocenjivati da li je dobra ili loša, ali u svakom slučaju ona deli publiku i deli javnost makar na dva dela. Jedan deo je, kažem, prihvata, a onaj drugi deo koji je prema kome se vlast i na državnom, ali i na gradskom nivou postavlja maćehinski, to je u stvari onaj srednji devastirani sloj inteligencija, ajde nazovimo ga i urbani sloj, koji je ne samo ovim koncertom, nego unazad puno godina jednostavno ostao bez svojih kulturnih sadržaja. Upravo to, recimo ako se podsjetimo 1998. godine, kada je prvi put organizovana proslava dočeka Srpske nove godine u Nišu, tada su potpuno bili drugačiji izvođači, bar ako pričamo o vrsti muzike, setimo se samo ko je nastupio, DLM, Babe, Playboy, električni orgazam, potpuno jedna drugačiji izbor. Šta se promenilo od tada? Da li se samo menja ukus, popularnost određene muzike, da li je to do vlasti, do čega je? Od tada je mnogo prošlo. Promenilo se sve. Prema tome i kulturni ambijent u celini, ali i publika i ukus. Taj ukus, kao što znamo, mi sociolozi i estetičari, ne dobiva se rođenjem. On se neguje, on se vaspitava u ovom ili onom pravcu. Zadnjih pa 10, a sigurno i više godina, on je okrenut upravo onim sadržajima koji se uslovno mogu nazvati ruralnim, a to će reći narodnjačkim ili ti folk i tako dalje. Mi smo, ne znam da se vi sećate, ali ja se svakako sećam, 81. godine i paket aranžmana sa Novim talasom, sa idolima, Šarlom Akrobata i tako dalje, električnim orgazmom. Sad smo dobili opet jedan paket aranžman. On se zove Ceca plus svetiljke ili skalamerije koje nam dolaze iz Beograda da bismo okitili grad, a posle sve to strpali u neku kesu i vratili nazad u Beograd. Vidjet ćemo da problem nije samo u Nišu, problem je i u prestorici koja se postavlja kao tutor prema nama.
Ja ne znam kako gradonačelnik, ali uopšte i gradska vlast dozvoljava da nam neko drugi uređuje kulturne priredbe. Upravo sam to htjela da vas pitam. Ja koliko nisam u detaljima obavešten o tome, ali znam da je nekakav čovek po imenu Goran Vesić nama to, tu cecu i taj paket aranžman dao kao nekakav poklon. To je zapravo državni doček. Državni doček, da. I sad smo mi svi hteli i ne hteli prisiljeni da se ponašamo po ove direktivi tih onih od ozgo. Mislim da je dosta sramno za nas da prihvatamo neke sadržaje, način na koji ćemo mi se veseliti ili dočekivati nove godine i da nam to neko sa strane uređuje. Taj džentlmenski sporazum je vrlo jedna sintagma, vrlo simpatična ili antipatična, ali ja zaista imam rezervu veliku prema tome. A šta je sa onom čuvenom floskulom? To je ono što narod voli. To je ono što narod želi, što traži. Koliko zapravo ima istine u tome ili je narod traži ono što mu se servira? To je najpogrdnija, najpokvarenija, ja bih rekao, floskula ili mantra. Dakle, narod, koje istraživanje pokazuje da narod to želi? Evo, kad bih se ja pitao, kao što se ne pitam, ja bih recimo organizovao doček, evo, pre svega nekoliko dana su preminula dva veoma važna čovjeka svetske kulture, znači, a koji mi pripadamo. Ja verujem da bi se puštanje muzike Motorheada recimo i Lemija pokojnog, te Davida Bowie-a, okupilo baš mnogo ljudi, a onda bismo videli da u stvari narod i to želi. Međutim, ovde je cecinim dolaskom u stvari privlači se jedan određeni i sasvim centrirani sloj ljudi koji će doći, bit će tu mnogo ljudi sigurno, vidim da vlast priželjkuje 40.000, možda će biti i više od 40.000, međutim šta je to? To nije ništa. Setimo se recimo, Fellinijeve filmove gleda sigurno manje ljudi nego filmove Zorana Čalića, Žikinu dinastiju i tako dalje. Pa da li to znači da su Čalićevi filmovi bolji? Znači, to su vrlo osetljive stvari, a to sa ukusima, zaista o ukusima treba raspravljati, ali ne na način na koji... Ali zar država, odnosno grad, nemaju zadatak da promovišu ono što zapravo jeste umetnost, da nauče narod, da ukažu makar narodu šta je ono što je vredno, što je dobro, a ne da promovišu nešto što opet mnogi stručnici nazivaju kič muzikom, muzikom koja se povezuje sa mnogo toga negativnog. Trebalo bi da je tako. Međutim, kako će vlast promovisati sadržaj koji sama ne razume? Znači, vi ne možete očekivati od vlasti da ponudi sadržaj za koje nikad nije čula ili koje ona ne razume ili ih ne želi. Prema tome, mi smo imali ovde u Nišu bar dosta nekih čudnih kulturnih događaja, čak bi ja rekao po znacima navoda kulturnih, ono sa Konstantinom, priredbom gde su dolazili ovi iz vrha vlasti, državne vlasti i tako dalje. I to je bilo nekoliko dana i ta priredba je prošla, ta predstava je prošla, da se više neko seća nje. Međutim, ova vlast je spremna da politički instrumentalizuje sve i naravno i kultura je tu veoma zgodna za to da prikazuje filmove ili serije koje su po njenoj volji i tako dalje. Mislim da je kulturni obrazac koji je trenutno na delu kreće se u okviru profila TV emisija ili TV serija, serijala tipa Žikina Šarenica, A sada Rada, Ide Mile ili serija Selo gori, Baba se češlja. Ovde su dva najpoželjnija momka, opet da kažem po znacima navoda momka, Radoš Bajić kao slavni vajni režiser, koji je uzgred sigurno pri dnu naših
naših kvalitetnih režisera i Riblja čorba. Pazite, kad neko pomene Riblju čorbu kao najeminentniji rock sastav, zaista je to smešno. Ona to jeste bila nekad. To više danas nije ni približno i zaista je šteta da ima toliko mladih ljudi, toliko ljudi koji sviraju negde sami za sebe u nekim garažama ili poluskriveni kao u nekim pećinama koji su prekriveni kao ona Snežana i sedam patuljaka koritom, samo to korito treba se podigne i da se vidi da mi zaista imamo potencijala. Ali koliko imamo umetnost koja kritikuje? Ili je prosto umetnost samo, odnosno kultura generalno sredstvo političarima? Umetnost je po definiciji kritička sfera duha. U Srbiji nema, jer nema ni umetnosti. Prema tome, kad bi bilo umetnosti, onda bi bilo i individualnosti, i originalnosti, i subverzije, i kritičkog tona i tako dalje. Znači, umetnost koja daje apologiju vladajućeg političkog sistema i društva je zapravo državna umetnost. U komunizmu se to nekad zvali državnim umetnicima. Tako da i Radoš Bajić i Bora i ti koje mi stalno viđamo i gledamo, to su državni umetnici, ali u onom pežorativnom smislu reči. Znači, koji povlađuju vlasti i koje se grebu od vlasti na ovaj ili onaj. Uvijek postoji ta povezanost, posebno estrade, takozvane srpske, sa politikom. Kako vi to objašnjavate? Da li je estrada potrebna politici ili... Kako da? Pa ne, politika je estradizovana, prema tome, a estrada je politizovana. Tako da tu vlada jedan dijalektički odnos u kome jedno hrani drugo. Prema tome, tu imate zaista jednu idilu, ja bih rekao, i sve što se pojavi, a što je van toga, tog konteksta, njima je neprijateljsko. Pa čak i ovaj naš razgovor biće neprijateljski, mi ćemo biti neprijatelji, drugi izdajnici, strani plaćenici, tako da, na to smo već navikli. Znam to iz 90. godina i to me čak i više uopšte ne potriše. Ali sama vlast ne shvata da bi i njoj bilo bolje i društvu uopšte i toj Srbiji koju navodno mnogo voli, kada bi dopustila i drugačije mišljenje. Ona ne dopušta ni novinarima, ni profesorima, ni muzičarima, ni umetnicima da kažu nešto drugo od onoga što ona misli. Da li onda vlast uglavnom koristi, poslužit ćemo se opet nekom, da kažem, floskulom, hleba i igara? Pa upravo to. To je onaj dobar recept. Znači, ajdemo, pošto nema hleba, onda dajte malo igara, pa kad nabave hleba, opet hleba. Ali zapravo iza toga se krije mnogo onoga što vlast ne želi da prikaže. Recimo, mene bi u ovom slučaju, evo, razgovaramo o dolasku Cece na trg u Nišu koji je usput rečeno s jednom rashodovanom robnom kućom i kineskom robnom kućom preko puta, zaista nereprezentativan, ali ostavimo to sad po strani. Vlast zapravo prikriva mnoge stvari, nezaposlenost veliku, otpuštanja s posla, niske plate, penzije, smanjivanje plate, penzije i tako dalje. A koliko sam čuo ovih dana i državni revizor čak iz ovaj koncert dovode se u pitanje ko plaća taj koncert. Vidim da i građani gunđaju. Zapravo... Da li verujete generalno da građani, koje vaše iskustvo, znaju da se takvi koncerti, ne samo koncert Cece, već i mnogi koncerti koje organizuje i država i gradska vlast, plaća iz njihovog džepa, odnosno oni taj novac daju kao poreske obveznice? Pa ja građane ne bih potcenjivao. Mislim da dobar deo njih zna. Znaju čak i oni koji su ljubitelji partije na vlasti i njihovog vođe, ali samo to oni neće da priznaju. Mislim da većina ljudi to zna, ali vreme je takvo da nije baš mnogo poželjno glasno govoriti to što je istina.
A kakva nas budućnost čeka ako imamo omladinu kojoj su uzori Ceca, Aca Lukas, Starlete i estradni umetnici poput njih? Pa, da bismo videli budućnost, treba se malo osvrnuti u prošlost. Ja sam istraživao kulturnu prošlost Srbije. Interesantno, bilo je tu i ovako i onako. Ali mi zaista imamo tradiciju dobre muzike u Srbiji, a koja nije folk, koja nije narodna muzika, ne podcenjujem narodnu muziku, ali znate, treba reći da postoji i tradicija jedne druge, a to je tradicija džeza, roka i mnogih drugih popularnih muzičkih pravaca, koja se ovde jednostavno zanemaruje. Ja sam to i pisao o tome, to sam tu, to vulgarizovanje tradicije, ja sam smestio u tri tačke. Jedno je izmišljanje tradicije, koje Hobsbawm, istoričar kulture, opisivao, zatim drugo je kvarenje tradicije, znači crno-belo prikazivanje, i treće je svesno potiskivanje ili zaboravljanje. Ovo je stavljeno u svesni zaborav. Tradicija, recimo uzmite Niš. Niš je bio zaista meka rock'n'rolla, izuzetnih rock sastava, rock grupa i tako dalje. Mnoge su zaboravljene. Evo, pre nekoliko godina izašla enciklopedija kulture u Nišu. I moje ime je tu, ali da sam znao da će neka imena biti izostavljena, ja zaista bih povukao svoje ime. Recimo, tu je izostavljen Perica Stojančić, prvi urlator ili prvi začetnik rock'n'rolla u Srbiji, Nišlija. Tu je Goce Nikolovski, koji je predvodio grupu Dalton izvanredan, vokalni solista. Pođemo od toga, a onda i na širem nivou Srbije, to se prećutuje, zaboravlja, mladi ne znaju za to i mladi slušaju ono što im ovi nude. Ja verujem da bi mnogo mladih ljudi išlo da sluša i gleda i uživa u, šta ja znam, u ritmu i bluzu, u soul muzici, u dobrom džezu i njegovim varijantama i tako dalje, ali gde? I na kojim mestima? I na kraju nemamo ni mesta gde bi se to, gde bi se oni okupili i slušali kako valja. Ovo je bila emisija 15 minuta, a moje ime je Jelena Canić.